Gospođa Samadžić Marković. Dobar dan. Ja sam Danilo, imam 17 godina i trenutno me snimaju kako vas lično zovem na konferenciju Budi muško klub. Sigurno ste čuli za taj klub. Niste. To je klub namenjen srednjoškolcima koji su spremni da promene pravila. Da, mi imamo gotivne radionice... radionice zanimljivog sadržaja, da. Učimo kako da iskuliramo tuču, poštujemo različitosti. Klub je sjajan. I od ove jeseni sa nama su tu drugari iz čak 20 gradova. Svi ćemo se okupiti na nikad jačoj konferenciji 27. septembra u Domu omladine. Konferencija počinje u 12 i puno bi nam značilo ako biste mogli da dođete i da nam se obratite. Hvala. Hvala vam puno. Nikad jača konferencija.